Može. Može sad. Evo, u vezi ovoga. Značajno. Izuzetno je značajno da se medicinske sestre u što većem broju školuju, pre svega zbog njih samih, zato što će mnogo bolje shvatiti sam proces rada koje sprovode, mnogo će im biti lakše. Sa druge strane, zato što smo mi timske sestre, jedan naš sistem je inače timski i vrlo je značajno da lekari koji se isto školuju, da mi možemo da pratimo i same lekare. Evropska unija zahteva da mi imamo oko 30% visoko obrazovanih sestara da bismo mogli da sprovodimo sve one procese koje oni zahtevaju, tako da je krajnje vreme da naše sestre počnu da razmišljaju o tome da se školuju. Kod nas na ICEPS-u osnovne strukovne studije postoje strukovne studije zdravstvene nege, zatim fizioterapije, radiološki smer i postoji za laborantskog tehničara, strukovnog laborantskog tehničara. Isto tako, mi smo otišli korak dalje, imamo master studije zdravstvene nege, tako da sestre mogu da kompletno sve završe kod nas na fakultetu. Izuzetno polažemo pažnju na to da su nam vežbe jako značajne, da imamo veliki fond časova vežbi i naš program je usklađen sa programom Evropske unije. Hvala.